poštovani gledaoci. U ime celokupne redakcije televizije Red želim vam dobrodošlicu u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. Ovoga puta naša ekipa posetila je premijeru američkog akcionog filma. Ali ni to nije sve, zato što vas vodimo i na otvaranje roštiljijade. Da li bi ponovo ušlo u realizaciju? Možda ono, kao što si kaže, ono za ogroman novac i da se više nigde nikada ne pojavljujem. Sa velikim zadovoljstvom i ponosom otvaram 34. roštiljijadu. Da ste mi živi i zdravi. Hvala. U MTS dvorani održana je svečana premijera američkog akcionog filma pod nazivom Impuls, producentkinje i glavne glumice Dajane Gutić. Na premijeri zatekli smo i Kiju Kockar, koja nam je otkrila da priželjkuje da se snimi film o njenom životu i najavila svoju drugu knjigu. Šta misliš kakav će film da bude i kakva su ti očekivanja? Pa, znam da je čudan. I znam da glumi, da kažemo, tog nekog duplog agenta i znam da ima neke scene koje su onako dosta i provokativne, ali znam, neke stvari sam već videla, tako da znam da je stvarno dobar. Šta se dešava trenutno u tvom životu i čime se baviš? Još sam na Informeru. Sad sam još uvek na raspusu, kako kaže, pa se nastavlja dalje fakultet. Sad sam došla iz Turske, evo krećem, tamo sam već pripremila, sam renoviram stan, tako da ušli su mi majstori i sad kreće, kupila sam novi nameštaj i polako sam kupila neke sitnice i sledeći odlazak u Alanju mislim da će biti to što se tiče renoviranja. Evo, Dajana je već rekla da će doći, kao što sam ja obećala nju u Los Angelesu, tako da, eto, to. Kaži mi, zašto si odustala od muzičke karijere i da li postoji mogućnost da se vratiš? Nisam odustala, možda. Mnogo ljudi mi prilazi, baš sam nešto sad u avionu kad sam se vraćala iz Turske, slušala svoju pesmu Sanju, 50 puta na repeat, posle 100 godina, jer ne volim slušati svoje pesme. I eto, desilo se da nekako sam rekao, ovo je baš dobra pesma, onda ga neko drugo, ovo je baš dobra. I onda sam shvatila zaista da sam imala kvalitetne pesme i sve u neko to zlatno doba. Ali nekako ne vidim sad sebe, prvo nemam vremena, ali ne vidim inače sebe u muzici, zato što je, reći ćemo mi ljudi koji su aktivni u muzici, da je vreme potpuno ludo i da nekako postoje neke dve struje gde ja mislim da ne pripadam ni jednoj, tako da to je to što se tiče toga. Šta misliš o novim muzičkim trendovima? Kako se to tebi lično dopada? Upravo to kažem. Postoje neke struje gde se ne uklapam ni u jednu ni u drugu, a nekako naša je, pa ta neka naša kao generacija, da kažem, ko je krenuo kad sam ja, Anastasija je krenula kad sam ja, Teodora, dobro, Teodora je pre toga, ali je krenulo ludilo u to doba. Nekako smo svi tu nešto između, a onda su došli, onda je došla Desingerica, recimo, primer dajem. I s druge strane imamo ove narodnjake teške i mi smo tu nešto između. A ovaj novi pravac, ja ne slušam to, ja slušam stranu muziku, ali ima dosta mladih koji slušaju, ne mislim ništa loše, nekome se ne sviđa ono što ja slušam, tako da ako neko ikad pita, ja sam na Desingericinoj strani, da. Da li bi ponovo ušlo u realit? Možda ono, kao što si kaže, ono za ogroman novac i da se više nigde nikada ne pojavljujem. Opet bi pobedila. Ali konačno bi onda mogla da budem svoja, jer tad sam ja, kad se vratim film, bilo je toliko stvari da sam ja bila zaista u lošem raspoloženju, pa mi je bilo žao što neke stvari nisam iskoristila, eto tako. Da nisam bila, mada ja sam bila nasmejana i pevala sam, izvezila sam se, ali nekako bila bi još više, ajde da kažem. Hvala ti, Kija, i očekujemo album uskoro. Ne, ali svakako lepe stvari mi se trenutno dešavaju, presrećan sam. I presrećan sam što moja drugarica ima film Očekujem da će biti dobar, bez daljnjeg, i što sam došla sa svojim drugaricama, najbližim, i eto, danas nam je izlazak. Da li bi se oprobala možda u nekoj ulozi, u nekom filmu, seriji? Ja sam bila u filmu, bila sam i seriji, ali glumila sam sebe, a ja želim da glumim nešto drugo,
jer glumiti sebe je najteže, moraš sebe da karikiraš, jako je glupo i teško. Volela bih da glumim nešto, ali iskreno više bih volela da bude film o meni i o mom životu, jer definitivno Netflix treba da se javi, davno je trebalo da se javi, jer ima toliko toga, plus iz knjige, plus posle toga mnogo gore stvari, mnogo bolje stvari, tako da ima svašta. Hvala ti, Kepuno. Ništa, očekujte knjigu, eto to mogu da kažem. Ne uskoro, ali biće. I biće mnogi iznenađenje. A sada sledi deo kada ćemo pogledati o kome se to najviše pisalo na portalima i šta su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Pevačica Maja Berović uselila se u luksuznu nekretninu koju su ona i njen suprug Alen kupili u Beogradu. Naime, Maja je pazarila stan u zgradi na Dedinju, gde već ima jedan stan u kom su do nedavno živjeli. Par je mesecima opremao svoj dom, a priča se da su za renoviranje dali oko 200.000 evra. Inače, Maja već godinama živi na relaciji Beograd-Beč, a kada je u Beogradu, uživa u svom stanu koji se nalazi u elitnom delu grada. Bivša članica grupe Hurricane i ćerka pevača Nenada Kneževića Kneza, Ksenija Knežević, ovo leto provodi na moru, uglavnom na Crnogorskom primorju, ali otišla je i do Istre, gde je napravila sjajne fotografije. Pokazala je savršeno telo u kupaćem kostimu i možemo reći da pevačica nikada nije bolje izgledala. Imamo priliku da je vidimo i bez šminke i filtera i zaista možemo samo da se pridružimo komplimentima koje dobija svakodnevno. A ako se pitate koje pravi društvo, tu su drugarice sa kojima voli da igra tenis povremeno. Pevačica i voditeljka Goca Tržan proslavila je 13 godina ljubavi sa suprugom Radomirom Rašom Novakovićem. Tim povodom podelila je njihove zajedničke fotografije i napisala sledeće. 13 kao nije srećan broj, ali meni je ovih 13 godina sa tobom donelo najveću sreću koju nisam mogla ni da zamislim. Ljubav je kao snaga, što se više trošiš, daješ, deliš, više je imaš. Moja ljubav si do zauvek, volim te. Onako kako samo ostvarena i zadovoljna žena može i zna da voli. Jer si mi ostvario i zadovoljio svaku zamisao o tome kako odnos između muškarca i žene treba da izgleda. Večnost je prekratka za nas. Voditeljka muzičkog formata Zvezde Granda, Sanja Kužet, podelila je snimke i fotografije sa sinom kog je nedavno donela na svet. Posebno je raznežila svoje pratioce snimkom na kom se mazi sa sinom i opisuje šta je za nju najlepše u majčinstvu. Sanja je majka još dva dečaka, pa je njih pokazala na Instagramu i istakla da su deca za nju sve. Ljubav, sreća i svrha života. U Leskovcu počeo 34. po redu festival roštilja, poznatiji kao Roštiljijada, i trajaće sve do 1. septembra. A nastupom pred više stotina ljudi, Saša Matić održao je spektakularni koncert koji je trajao preko 3 sata, čime je ova manifestacija zvanično otvorena. Poštovani posetioci, dobrodošli na 34. Roštiljijadu. Uživajte u vrhunskim ukusima, dobroj zabavi i provedite nezaboravne trenutke sa porodicom i prijateljima. Pozivam vas da sve uživate u svakom trenutku, da ukusite specijalitete i da se prepustite veselju i radosti koja svaka Roštiljijada donosi. Sa velikim zadovoljstvom i ponosom otvaram 34. Roštiljijadu. Da ste mi živi i zdravi. Hvala. Želim da velikim aplauzom pozdravite velikana i našu veliku mušku muzičku zvezdu, Saša Matić! Thank you.
čekati nas. Evo negde večerašnji nastup vama je samo jedan u nizu jer je letnja turneja bukvalno bila od Vardara pa do Triglava širom Balkana. Jeste, bila je turbulentna onako turneja, mislim, turbulentna što se tiče putovanja, dosta se putovalo što kolima, što avionom, dosta nekih destinacija je bilo, da je malo kilometraža bila veća, ali znate šta, kad u bilo kom gradu dođete i stanete na tu binu i kad vas dočeka toliki broj ljudi, onda ništa nije problem. Ništa nije teško. Čak ni ti kilometri? Ništa. I negde je upravo svi ovi nastupi, letnja turneja, nastup na Roštiljijadi, upravo negde uvertira za taj 8. mart 2025. i Beogradsku arenu. Pa uvertira je za svašta nešto, znate. Ja moram od septembra ozbiljno da se posvetim novim pesmama, novom albumu i to kad završimo, onda smo dali neki pečat i tačku na i, tako da ćemo, mislim da ćemo spremni dočekati taj 8. mart. Čini se još da je daleko, ali to je, ništa nije daleko, to je veoma blizu sve. Tako je, poklonite mi ljuze nože dan, da je vidim makar ove noći, znam da loša je i neverna, a poklonu se ne gleda u oči. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. A mi se vidimo i sutra sa novim pričama. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Doviđenja!